Sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Prijatelji Ane Walsh, Srpkinje koja je nestala u Americi, rekli su da je ona stalno obećavala da će se dogoditi veliko iznenađenje u novoj godini i da su izuzetno uznemireni zbog njenog nestanka. Mike i Mandy Silva su u poslednjih 4 godine iznajmljivali svoj stan od Ane i Briana i družili su se sa parom. U poslednjih 6 meseci nešto nije bilo u redu, rekli su za NBC News. Ana Walsh je žurila da se reši imovine, pa je prodala automobil i stan u kome su živjeli, prodati za gotovinu 28. ili 29. decembra. U poslednjoj poruci koju je Silva primio od Briana Walsha 2. januara pisalo je: "Srećna nova godina, izvinite zbog kašnjenja, zagubio sam svoj telefon, a moj sin ga je upravo pronašao." Nije bilo reči o Ani, iako je njen muž rekao policiji da je tada već nestala.